Da, nastavljamo dalje. Poštovani gledavci, u studiju je gost Nemanja Rotar. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Iz Pančeva ste mi došli. Kakav je bio put? Jeste dobro putovali? Dobro je bilo. Sad kažu, ovim novim mostom dođu i čas posla su. Jeste, baš smo pred tim mostom došli. U Sremu i Vojvodinu. Jeste. Imali ste lepu promociju nedavno u Staroj Pazovi. Jeste zadovoljni? Jesam, bilo lepo. Promocija je baš nešto ne samo kod vas, nego uopšte kad su u pitanju promocije, vaši kolega nisu nešto posvećene, ali ste recimo imali jednu promociju, vidio sam tamo na YouTube-u, sad da li je to bilo Pančevo ili ne znam koji grad, sa vašim izdavačem ste bili. Jeste, pa ja imam... I bila je odlično posvećena. Jeste, ja ne mogu da se poželim što se promocija ove posljednje moje knjige tiče o Miki Antiću, Stradan posle djetinjstva, s obzirom da sam imao u više gradova u Srbiji. U Beogradu je recimo posvećenost bila sjajna, u Domu omladine je bilo krajem decembra knjižano veče, bilo je oko 250 ljudi u toj njihovoj velikoj sali, u Pančevu je bilo oko 170 ljudi, bilo je isto odlična posjeta u Kruševcu, bila je u Čačku, mahom kuda god da sam otišao, ljudi su se odazvali u velikom broju, naravno i zbog Mike Antića, koji je danas izuzetno popularan zahvaljujući ovim društvenim mrežama, što je to jedna od zanimljivih tema za razgovor, kako to da je pesnik bude baš toliko citiran, a čujem da i nekoliko tekstova izašlo u novinama, da je on i Charles Bukowski su najcitiraniji autori na Facebooku, što na društvenim mrežama. Dakle, ne mogu da se poželim, publike ima. Svi nikako nećemo zaboraviti, to smo u školi učili, plavi čupera, kako se ne sećaju Mike, ali po plavom čuperku će se sigurno setiti. Romanopisac ste, pripovedač i eseista. Hoćemo malo o knjigama, ovo je samo jedan deo koje ste vi napisali, ima dosta toga što nismo mogli da stavimo na sto. Da kažemo da se bavim do sada, bar kada su romani u pitanju, prevashodno su to bili istorijski romani, koji su imali kao povod istorijske teme. Ova knjiga je drugačija od ostalih. Trudio sam se da svaka tema koju obrađujem bude na jedan nov način ispričana. Na formu mi je bila vrlo bitna kada sam stvarao i da te knjige prosto se razlikuju jedna od druge. I nekako, za razliku od prethodnih knjiga koje su bile bremenite sa istorijskim temama, a istorija je, nažalost, uvek zbir samo pogroma, zločina i uvek je više pisana krvlju nego mastilom. Ova tema i obrada nekih trenutaka iz detinjstva, nečega što je lepo, probudilo meni neka vedrija osjećanja i jedina knjiga nakon koje i kad sam je pisao uživao sam zbilja, da to nisu, kažem, stradanja, da to nisu ozbiljne teme, koje su, evo, jednu knjigu držite u ruci, to je o padu Carigrada 1453. godine, kada je Mehmed Osvajač zapravo oduzeo prestonicu, dugodišnju prestonicu viševekovnu u Vizantije. Potom netrpeljivost roman koji se bavi temom Drugog svjetskog rata ovde u Banatu, prevashodno u Pančevu. I na kraju esej koje sam isto pisao, dve knjige o vrtlogu samoći, Senke i Dim, plod nekog mog istraživanja i filozofije i sociologije i psihologije i svih onih tema koje se tiču nekog društvenog života i mog nekog društvenog angažmana. Knjigu koju ste napisali o vašem rođaku, da li tako? Rođenom ujaku. Rođenom ujak, da. To je i roman, a i biografija. Jeste. To je knjiga koja je, da kažemo, neobična po svojoj formi. Zašto neobična? Pa Mika je pre svega izbjegavao, on je i stalo govorio šta će mi biografija koju se već proživeo. Tako da je na kraju svake svoje knjige menjao biografske podatke i stalno je, i žudeo je, kaže, želim da svi izmisle moju biografiju, jer tako ću biti življi od svih pisaca. I zaista sam taj trag pratio, želeo sam da ta knjiga bude neobična, nešto što bi se njemu dopalo kada se piše o njemu. I stoga je ta knjiga teško žanrovski odrediva. Ona može da se čita i kao roman. Zapravo, svaki čitalac će sam otključati ovu knjigu na način koji želi. Ako želi da čita roman, može da ga čita kao roman. Ako želi kao neku zbirku razglednica, može i to. Zbirku starih fotografija može i na taj način. Kao neki apokrifni dnevnik, kao roždanik. Svega ovde ima. Dakle, i svi načini su dozvoljeni i legitimni. Može se čitati od početka ka kraju i sredine. Nije, dakle, nisam kao autor zacrtao i zatvorio tu
to delo, da prosto ima samo jedan ključ, nego je na čitaocu da odabere i da prosto uživa na onaj način na koji najviše voli. Koliko ste pisali, bili su vam dostupni ili tako i fotografije? Svakako, ova knjiga se sastoji i bavi se pre svega antičnim ranim detinjstvom i mahom ima unutra, u samoj knjizi korišćeni su dokumentarni podaci, ona porodična zaostavština koja nije bila baš toliko dostupna i prvi put se pojavljuje ostalim istraživačima, nekoliko njih je već od Radovana Popovića preko Draška Ređepa, koji su pisali o Miki, družili s njim i zaista ga poznavali, ali, kažem, ima građe koja se prvi put pojavljuje u jednoj knjizi i fotodokumentacije koja se prvi put pojavljuje, pre svega mislim na porodična pisma, na tu porodičnu dokumentarnu građu koja je sačuvana i na neka svedočenja koja se prvi put pojavljuje od njegovih najbližih srodnika. Mika je bio i bio je i mornar, radio u Lutkarskom pozorištu, slikarstvo, novinarstvo. Zaista jedna renesansna priroda, moram tako reći, više disciplina je pokrivao, aktivno i profesionalno bavio se i filmom, bio je i slikar i bio je i književnik. Dakle, više talenata u jednom čoveku i eksplozivna priroda kakav je po sebi i bio, iskazao se eto na više polja i on je uvek govorio da upravo tako i želi da živi, da otkida od života sve što može. On je govorio, nemojte samo kao miš da grickate dane i da se potrošite u nekim sitnim poenima, već upravo svom silinom se dokopati života, hrvati se sa tim životom i večnošću, kako i kaže na kraju jedna od njegovih najznačajnijih zbirki, Savršenstvo vatre. Dakle, to je bio Mika. Šta vam je Mika pričao kada ste sa njim razgovarali? Pretpostavljam da je bio zauzet mnogo, ali bio je. Jeste imali prilike? Nažalost, bio sam mali. Mika je preminuo kad sam ja završio 7. razred. Dakle, nismo mi imali neke velike razgovore kao ujak i sestrić, odnosno, da kažemo, kao neko ko bi meni neke važne stvari otkrio u životu. On mi je otkrio kao i svima kroz svoje zbirke, kroz svoju poeziju, kroz ono što je govorio, jer ja sam ga na taj način najviše upoznao. Ali oni kratki susreti kada je on dolazi u Pančevo ili kad sam ja odlazio preko leta u Novi Sad, to je ono što pamtim, te neke kratke porodične stvari, neke dogodovštine od toga da je neki put bio ljut, pa je mene i mog brata kritikovao što smo se nešto vezivali, povezivali neke stvari, igrali smo se pa smo mogli da dođemo u dodir sa strujom, ili kada me opominjao da pazim kako da ne se mnogo ne znojim, pošto je bilo neko hladno vreme, sećam se da ne nazebem, ili tako neke sitne stvari, ili kada je prvi put objavio moje radove u Nevenu, ja sam bio četvrti razred ili treći ili četvrti razred osnovne škole, on je došao, ja sam bio bolestan od zauški, i on se pojavio kao i uvek što je dolazio kod nas, to jest kod moje bake, nenadano. I moji roditelji su mu tu rekli, eto, imam Nemanja neke školske radove, ako hoćeš da pogledaš, da vidiš kako, da li ima on dara, on ima se to učinilo da je to lepo. I on je stvarno pročitao i kaže, ja ovo odlično, ja ću to objaviti u Nevenu. I stvarno su se ti tekstovi pojavili u Nevenu. Tamo video nekog... je u vama. Da, hoću da kažem, on je prvi koji je praktično nešto moje publikovao i prvi moj kritičar, eto. Tako je to bilo. I ja sam mu se odužio na neki način, uvek to kažem, šalim se, i kroz jednu zbirku pesama koju sam priredio, pesme za velike koje su se pojavile u stupnjima kulture, i naravno ovom knjigom, eto, želeo sam da proniknem i u njegovu tajnu, njegovog stvaralaštva, nadam se da sam u tome i uspeo. Mislim, po reakcijama čitalaca da su ljudi... Šta vam je rekao za te pesme? Se sećate kada ih je pročitao? Pa on je rekao da su ti moji radovi koje sam ja napisao školski, da je to odlično. Je vas nešto savjetovao da tako nastavite? Pa jeste, i kasnije to nije stigao da proprati moj rad. Ja sam sa 19 godina objavio prvu zbirku poezije. Ali verovatno da je ostao živ i još bi mi pomogao sigurno. Direktor ste kulturnog centra u Pančevu, eto, Pančevo nije daleko, šta nudite? Leto nam dolazi. Pa imamo sada, evo, zanimljive stvari se događaju, počinje naš letnji program. Inače, imamo zaista prenatrpani smo tokom sezone. Imali smo skoro premijeru naše predstave koju smo radili koprodukcijsku sa Narodnim pozorištem, to je monodrama Moje nagrade po tekstu Tomasa Berharda.
Tako da je sada, evo sad najnovije što će biti, to je koncert na letnjoj pozornici, time i otvaramo Darka Rundeka i Cargo Trio, to je nešto sada 26. Tako da u Pančevu se događa, sad je završena zanimljiva manifestacija Dani Vajferta, ide sad karneval već ove nedelje, i onako prilično u znaku piva i Vajferta. Nadamo se da ćemo ponovo u Pančevu uspeti da pravimo pivo kao nekada. U čemu je bilo čuveno Pančevo. Kada su ljudi, to je bila jedna ovako zanimljiva turistička tura, ljudi su parobodom iz Beograda dolazili između dva rata u Pančevo da baš u toj Vajfertovoj pivari, u bašti Vajfertove pivare, konzumiraju pivo i jedu pereci. To se nedeljom znalo, ujutru rano se dođe u Pančevo i uveče se vraćalo ovaj parobodom. Hoće li to moći da se ponovi? Pa, bilo bi zanimljivo. U nekoj bliskoj budućnosti. Pa, nadam se. To bi bilo lepo. Hoćemo da čujemo jedan? Može. Evo, pročitat ću jedan kraći odlomak iz knjige Sutradan posle detinjstva. Sanjao sam ponovo ptice letove. Bila je tu jedna plavoka devojka. Sreli smo se na dugoj peskovitoj plaži. Ne boj se, rekla i dodirnula mi kosu. Znam da si zaljubljen u mene kao i ona druga četvorica. Vidiš, mi smo vršnjaci i na istom smo putu ka budućnosti, ali grabimo različitim koracima. Moji su sitniji, ali ja brže odmičem. Tvoji su krupni, usporeni, ti se gegaš. Ne znam da li ćeš uspjeti da se dovučeš do one duge, one čarobne duge detinjstva ispod koje svi moramo proći. Čekaj malo, kažem, otkud ti ideja da ja želim da odrastem? Meni je dobro, sasvim dobro i ovako. Pogledaj, kada raširim ruke, u mene udaraju snovi i padaju mi zvezde na dlanove. I za one duge, toga više nema. Sve nekako po sivi izgubile pršav trag. Ko si ti u stvari? Ja sam spomenik. Čemu? Čoveku koji hode na rukama po oblacima. Jak si, reče, stisnu mi levu mišku. Bavim se sportom. Karate, judo, u stvari to i nije samo sport, to je pomalo i filozofija. Ako si toliko jak i vešt, zašto se ne popneš na onu stenu? Misliš na onu stenu sa kojoj su mnogi pali i zlomili se? Da, baš na tu. Mislim da ću pokušati, ali tek sutra. Čim se jave prvi zraci zore? Potrebna mi je tišina. Sada je sve nekako živo. O čemu obično razmišljaš? O pticama? Ja uvek mislim samo o pticama. Voleo bih da imam jednu pticu. Ptica nije prava koju u kavezu. U kavezu su one nesrećne. Ako se još nekad sretnem u životu, kupit ću ti jednu, ali mi moraš obećati da ćeš je puštati da slobodno leti. Govoriš kao da se rastajemo. Pa ti odlaziš, zar ne, ispod one duge? Ja to ne mogu, ne umem. Ostaćeš ovde sam, zar te nije strah? Nije. Ovde je more, plavetnilo, sunce i pesak. Meni je potaman. Znaš šta? Šta? Poljubit ću te jednom za rastanak. Neka traje dugo, molim te. Zažmuri, žmurim. Osjetio sam njene mekane, slane usne na mojim. Bilo mi je toplo. Kipteo sam. Prošao sam je prstima kroz kosu. Primetio sam plavi čuperak. Baš je lep taj čuperak, kaže. Oh, reče ona i pokuša da popravi frizuru. Nemoj, rekoh i uhvatih je za ruku. To je za večno, zar ne? Da. Konačno sam shvatio, pričestivši se pred zemljom strašnom težinom vazduha, da sam stigao na odredište. Nadohvat neba, prepuno ptica. Lepo, i vi imate plavi čuperak. Da. Baš u njenoj glavi. Da. Kažete mi, kakve su kritike? Što kažu Mikine kolege? Su imali prilike da pogledaju knjigu? Znate šta, kritike su pozitivne. Ljudi su pre svega reagovali na sam način kako je koncipirana ova knjiga. I osjetili su tu emociju. Sanja Domazet je napisala da je zaista ova knjiga dostojna pesnika i da je to jedna od retkih knjiga koje su se pojavile u našoj književnosti, da se na taj način govori o jednom drugom autoru. Da jedan autor piše knjigu posvećenu drugom autoru. I Dobrivoje Stanović, profesor, je također nahvalio. Mislim da su kritike i publike i ljudi koji se bave književnošću nepodeljene i da su zaista svi lepo prihvatili ovu knjigu. A je li kažu, pa lako je njemu, on ima u krvi. To je loza, lako je njemu da piše. Znate šta, mislim da je danas u ovim vremenima zašto ljudi posežu za ovakvim knjigama. Pre svega posežu za Mikom iz više razloga. Pre svega što govori o jednom načinu života i življenja koji je danas praktično nestao ili nestaje. To je onaj šmek, imati šmeka i stila u životu. Znači, razdvajati se i odvajati se od nečega što je matica i što vas vuče, nešto što je opšte. A danas je manje više, sve su stvari
fabrikuju se i ponavljaju se, kloniraju se i ponašanje ljudsko, i način odevanja, i način života, večernjeg izlaska, od toga koju muziku slušate, šta čitate, mada se premda se jako malo čita, ili koje filmove gledate. Dakle, nekako sve je unisono. A Mika je govorio da čovjek treba da ima svoj osobeni način prikazivanja i u javnosti, uopšte da živi taj način, da ne razmišlja mnogo šta drugi, kako drugi to vide. Moja sestra, kada je uvek odlazio negde na putovanja, tražila mu je neke markirane stvari. On je govorio, nije bitno da li je, da kupiš tu markirnu stvar, bitno je kako to stoji na tebi. To je suština, znači, ne ponavljati se i ne uzimati sve što nekome drugom dobro izgleda, treba čovjek da pronađe sopstveni neki način života. To je ono, ta pre svega ležernost i ta neka mekota i taj neki nežan pristup, gotovo patetičan, kod Mike ima dosta te patetike koja je nestala iz svakodnevnog života, živimo u jednom grubom, agresivnom vremenu i to ljude onako mami, to ih privlači i zato se oni vraćaju uvek Miki. Ta nežnost, ptice, ljubav, svima nam je to potrebno i to je suština, da bez toga ne može da se živi. Ma kako delovalo ovo čovečanstvo sada, ogrubelo na ivici rata, na ivici neke, stalno nekoj mržnji, nekom previranju, ipak su te stvari zaista, makoliko neko rekao, pa šta pričaš o ljubavi, to je sad deplasirano, patetično, to zvuči onako smešno, nije tačno. To su ipak neke stvari zbog kojih se usušte. To su te suštine života. I gde možemo, kako života. Možemo da kupimo vaše knjige? Knjige ima u svim knjižarama u ovoj zemlji, znači i u knjižarama Laguninim, u Laguninom lancu knjižara i Vulkanovim, ima ih u nezavisnim knjižarama, preko izdavač je Arhipelag iz Beograda. Znači, ja mislim da se vrlo jednostavno može doći do ove knjige. Bila je najtraženija, jedna od najtraženijih izdanja na sajmu knjiga prošle godine. Tako da, ja mislim da ljudi, ako žele, mogu da dođu. Evo, ja ovog puta poklanjam nekome, vašem gledalcu ko se javi, ne samo ovu, ostavit ću i ovde knjige mojih eseja, pa ko želi da se upozna s mojim delom, eto, bit će mi drago. Nemanja, hvala lepo što ste bili gosti u tom programu. Hvala vam što ste me pozvali. Dođete mi opet. Hvala.